Zdravo i dobrodošli u novi video, u jedan novi ambijent, kao što možete da vidite. Ja sam inače po prvi put u Pančevu u svom životu, jako se radujem ovoj današnjoj ekskurziji, ali prva stanica je studio kod Care. Sada ću vam sad predstaviti i meni je ogromno zadovoljstvo, jako sam srećna što smo izvele da danas dođemo ovde uživo i da ovde u studiju snimimo video o emocionalnom prijedanju. Sara me kontaktirala pre, sad je već tu prošlo dosta, kontaktirala me pre par meseci bukvalno i kao hajde, mogli bismo da snimimo nešto na tu temu. I ja onako kako sam bila u membershipu, baš onako puno posla imala i kao hajde, kad dođe vreme, nekako osjetit ću, kad dođe vreme i tema mi je onako na prvu bila kao zašto baš ja da pričam o tome, kao da li sam prava osoba. Međutim, kako sam membership pravila, desilo se to da smo došli do teme ženstvenosti i u sklopu teme ženstvenosti nekako se nametnu odnos sa telom i emocionalno prijedanje i kao to je to, definitivno bit će jako korisno, tako da sam podelila sa ženama, one su bile preoduševljene. Tako da danas pričamo o emocionalnom prijedanju, podelit ćemo malo savete ja sa aspekta farmaceuta i life coacha, Sara sa aspekta nutricioniste, tako da verujem da će vam biti jako, jako korisno. Sara, molim te, predstavim malo nešto o sebi, pošto ću vidjeti na mom kanalu, da ću znači mene, ali za sebe to je. Pa ja sam prehrani tehnolog i nutricionista. Radim, evo, tačno sada već godinu dana i osmislila sam da snimamo neki korisni video koji bi, mislim, sigurno ženama koristio. Da. Ne samo ženama, generalno svima, ali najviše ženama. Da, definitivno. Mislim, toliko ja najviše radim sa ženama, gotovo su sve žene, ali ovo je naravno možda bude svima korisno i baš nekako se radujem da uvijem u timu, zato što ja kao znam što po čemu bih ja pričala, me zanima i ova strana, na tome svi treba definitivno da radimo, tako da... Htjela sam još nešto te pitati da sam zaboravila, ali dobro, ok, krećemo polako, pa svakako ako bude bilo van naše priče, nekih dodatnih komentara, pitanja, čega god, bit ćemo vrlo srećni da govorimo i da damo neki svoj savjet. Dobro, sad ako ste nešto čega biti krenula, neka početna tačka ili ćemo da pričamo ovako nešto uopšte? Pa ja bih htjela tebe da čujem. Da započneš, sad će se jedan da li izgleda lako. Ok, plaći. Ovako, za početak ja bih krenula od toga dakle, u stvari, dolazi emocionalno prijedanje. Ja sam neko ko zaista ima i tekako ličnog iskustva. Da li ti imaš lično iskustvo u oblasti emocionalnog prijedanja? Kao mlađa, da. Ti mi nizglaš kao neko koji ima. Ali dobro sam kao mlađa, da. U osnovnoj školi, koga mi zbog zadirkivanja, pošto bila sam popunjena. Nije da nisam, bila sam i to je povuklo neke posledice za kasnije da sam bila nezadovoljna svojim izgledom, povlačila sam negde u sebe. I te ljutnje i revolta, što se kaže, umela sam, Boga mi, da se okrenem ka hrani. Međutim, kako sam starija i kako sam počela, naravno, da radim na sebi i na psihoterapiju, dosta promenio. Da, to je jako važno. Mislim da ću pričati o tome, u stvari, kako se to otvarno rešava. Ja nekako imala sam i tekako problema sa tim i ima tu puno aspekata, puno razloga da bi to došlo. Ali definitivno u periodu osnovne škole, u periodu srednje škole, negde kraj osnovne, onda srednja škola i onda faks katastrofa, gde sam bila najudaljenija od sebe i svoje istine i nekako mislim da se sve u meni toliko otimalo, ali ja nisam bila spremna da čujem to i onda sam samo gušila hranom. I onda kako sam krenula da radim coaching, shvatila sam kako su žene dolazile, mi je to bilo fascinantno. To nije uopšte bio razlog zašto žene dolaze, znači nije bilo nešto kao želim da se riješim emotivnog prijedanja, nego kao žele nešto deseto, ali onda se nekako provuče tematika kao pa eto imam problem s emotivnim prijedanjem. Kako je to moguće da bukvalno postoji šablon i shvatim u stvari gde je mesto tog emocionalnog prijedanja u cijeloj priči i odakle dolazi. Emocionalno prijedanje zapravo nije nešto što, rekla bih, to nije problem sam po sebi, to je posledica nekog problema drugog. Ja sam sad tamo izad što Nikola sad izad, tako da gledam i vas i Nikola Saru. Dakle, rekla bih da emocionalno prijedanje nastaje kao posledica našeg unutrašnjeg nesklada. Nesklada između naših različitih delova. Ja sam to u sklopu i kursa You Can Have It All, kad sam pričala o ženstvenosti, pričala sam dosta o ta neka naša tri sastavna dela, tako da kažemo, to su um, duša i telo. I zapravo kad su ta tri dela nas u skladu, nekako sve izbalansirano, mi potrebu da se predamo kad smo srećni i zadovoljni, kad je sve kako treba. Međutim, kada su ti delovi u disbalansu, počinje ta neka potreba da se jedan deo na neki način kompenzuje drugim.
I sad, ajde da pričamo malo o tome šta su uloge svakog dela, prosto da malo to objasnimo, da vidimo kao gde mi tu grešimo, u stvari kada pokušamo umjesto jednog da koristimo drugim. Uloga, ajde krenut ćemo od uma. Uloga uma je zapravo, to je mjesto gde žive naše misli. Dakle, um je jedan neograničeni deo nas, drugi deo je duša, treći deo je telo i um i duša su neograničeni delovi nas, dok je telo ograničeno, opipljivo fizički deo nas, jel, ono što nam omogućava da funkcionišemo u ovom 3D svijetu, kao ljudska bića. I zapravo uloga uma je da u njemu žive misli i da prosto mi te misli u idealnom slučaju koristimo za sebe, odnosno umjesto protiv sebe, što većina ljudi nažalost radi. I problem u velikoj meri nastaje kada mi provodimo previše vremena u glavi, kad smo previše u mislima i pokušavamo da kroz misli kontrolišemo svoj život i upravljamo životom, a zapravo ne obaziramo se na ovaj drugi deo nas koji je, čija je to uloga zapravo, da nam pomogne da živimo najbolji, najspektakularniji mogući život, a to je naša duša. I naša duša, ja to volim da pričam, kao ona kao da gleda naš život od gore i vidi naš ceo život, početak, sredinu i kraj, bukvalno zna šta treba da radimo, šta treba da mislimo, kako treba da se osjećamo, kakve akcije da preduzimamo da bismo došli do najspektakularnije verzije svog života ovdje. I ona nam to kroz emocije govori. Dakle, kad se osjećamo ono, radosno, ushićeno, kad osjećamo te emocije koje nas otvaraju, to je znak duše da treba da idemo u tom smjeru i treba to da pratimo. Zato kada ono, osvestimo želje i kao, okej, okay, ti kada si shvatila, ne želim više da radim ovo, nego želim da radim ovo, prosto osjećaš unutar sebe da nešto tebi gori i to je tvoja duša koja govori, i to je tvoja duša koja govori zapravo idi tim putem, to je tvoj put, kroz to ostvarit ćeš se kao ljudsko biće. I uloga naše duše je zapravo da ovom životu ekspandira, da naraste, da spozna sebe na neki novi način, u nekom novom kontekstu. I duša nas kroz život vodi. Dakle, s jedne strane imamo te emocije otvaranja, s druge strane emocije ono, grčenja, otpora, to je duša koja govori nemoj ići u tom smjeru. Međutim, šta se često dešava, da mi pomislimo neku misao i osjetimo da se grčimo i da duša govori ne, ali mi ignorišemo te emocije. I kada to predugo radimo, sad dolazimo do pojenta, do tematike današnje, kada to predugo radimo, kada ne slušamo svoju dušu koja nam govori da ipak treba nešto da promenimo, da idemo u nekom drugom smjeru, mi kroz um govorimo ne, to nije put, i onda pokušavamo da učutkamo dušu, prvo kroz um, a onda i kroz telo. I zapravo šta se dešava kod emocionalnog prijedanja, mi pokušavamo da smanjimo taj signal duše, a da pojačamo, odnosno tako što ćemo pojačati signal tela. Dakle, ja ću sad u sebe nešto da ubacim, to ću učiniti da se ja prosto po prirodi, biologiji, da se ja osjetim na određeni način, duše kratkoročno, ali onda ću umuknuti tu dušu jer nisam spremna da što te čujem. I to je upravo što se meni dešavalo tokom studija, zato što sam ja osjećala da ne želim da idem u smjeru farmacije, da ne želim time da se bavim, da želim da budem preduzetnica, ali ja da apsolutno nisam bila spremna da to čujem. I onda idemo, jedemo, hranimo se, katastrofujemo katastrofične životne navike. Šta je uloga tela? To je ono što nisam rekla. Uloga tela, to je bukvalno, mislim, kad ja o tome pričam, jer ja sam puno radila o tom odnosu sa telom i meni je to sad jako emotivno jer ja to tako nisam videla ranije. Tijelo je naša kućica, to je mjesto gdje mi živimo, gdje žive naš, to je dom za našu dušu i naš um. Zapravo mjesto gdje se stvari dešavaju, omogućavaju nam da funkcionišemo u ovom svijetu i toliko. Ja sam jako dugo ignorisala svoje tijelo. Ja sam se bukvalno pretvarala kao da, ja sam mislila da je um kao nadmoćan, da je tijelo kao nebitno. Tijelo je kao niže vrste, dok kao um je taj koji će me u ovom svijetu nešto istaći. Što kao, ok, jeste s jedne strane, ali nije tijelo nebitno, podjednako su važni, apsolutno. Tako da, ja sam toliko išla u neku krajnost, naravno da su predala na moje zdravlje, znači nije bilo samo kao nizlam onako kako želim i ne osjećam se kako želim, nego je došla i dijagnoza, naravno, insulinske rezistencije i neke vlade hipotireoze i meni je to bilo krajnje alarmantno kao vrijeme da sad se nešto promeni na tom polju. I zaista, toliko je bitno da shvatimo gdje je mjesto jednog, drugog, trećeg dijela nas i zaista da se potrudimo da oni funkcionišu u nekom skladu, odnosno harmoniji. Tako da neki put, prvo to, ajde krenut ću odavde.
Emocionalno prijedan je stoga naš neki pokušaj da izazovemo veštačkim putem emociju koju ne možemo da izazovemo prirodnim putem unutar sebe. I onda mi kada ne možemo to tako iznutra, kad smo iznutra u haosu, hajde da pokušam nešto od spolja da izazovem i to je jako nesvesan proces. Mislim, niko to ne radi kao, e, baš kao to je zato, nego bukvalno ti osjetiš te neki poriv. I definitivno je, puno sam razmišljala o tome odakle dolazi kao zapravo potreba za hranom. Mislim, to je individualna stvar, neko ko pokušava da, hoću da kažem, i nije samo hrana način na koji to pokušavaju da izazovu kod sebe. Znači, tu su i alkohol i kocka i svašta nešto, ali hrana kao vrlo dostupna, kažem. Da, hrana je nešto što ti je dostupno konstantno. Tako je. I zbog toga ljudi, ja barem gledam na to tako, kada mi neko dođe, da prvo vidimo koji je uzrok nastanka. Najčešće su to neki problemi, da li to bili porodični, emotivni, poslovni. Kod dece najčešće druga deca koje zadirkuju i to na njih u tim godinicama ne da mnogo utiče, nego previše. Previše i onda iz te neke praznine unutrašnje, nezadovoljstva, besa, tuge, ljutnje, popunjavaju to hranom. Zato što je hrana nešto što je stvarno konstantno dostupno. Ti gdje god se okreneš, moraš uvijek nešto da uzmiš. Yes. I zatvaraju se u sebe i tu nastaje problem. Mm. Bitno je rešiti taj problem. Jeste, jeste. I toliko je, kako da kažem, ta komponenta hrane još jedna dodatna, pored te neke dostupnosti i tog, kako da kažem, neke, ne znam kako da se izrazim, ali kao odobrava se, kako da kažem, nije kao neki porok, nije nego kao hrana i kao to je u redu na izgled. Ali postoji ta emotivna komponenta hrane, u smislu koliko se mi svi povezujemo kroz hranu i meni je to nešto ono kao, ja sam kao iz jedne tradicionalne bosanske porodice gde se stalno jede i stalno se priča o hrani. Znači mi je ono kao, ne samo da jedemo, nego i dok jedemo pričamo o hrani. Da, što se uče od malena. Yes. I generalno kad pogledaš šta je meni zanimljivo u supermarketima, deca ne mogu da čekaju dugo u redu, na primjer, kada stoje. Čekaju u redu i ti vidiš da u tim rafovima kod kasa uvek imaš čokoladice, nešto da se gricne i onda roditelji šta urade, šta sam ja primetila, a kad sam ja bila mala, bilo je tako, evo ti da bi ćutao samo, kao da se hranom i učutkuje i nagrađuje, sve se nekako hranom rešava. Da. I to od malena stvarno, stvarno se vuče od malena. Ono što se dodatno, mislim, upravo se skroz, hoću da se nadovežem, pošto se rekla kao sve to neko iz detinjstva kreće i mislim da samo i pored toga kao te neke navike vezano za hranu, uporedo sa tim, postoje te neke, pričala sam sad o mojoj mislima, postoje neke misli, postoji brdo misli isto, ajde da se idemo, koučimo ga. Gomila misli koje imamo, koje nas ograničavaju, koje kada pomislimo, osjećamo se loše, to ni uglavnom nisu, ne uglavnom nego gotovo nikada, nisu naše misli. To su tuđe misli koje su preuzete. Da, da. Ali su jako rano preuzete da ti uopšte ne shvataš da to nije tvoje. Nego ti samo recikliraš nečiju misao, to je vrlo često misao roditelja, odnosno njihove reči. I onda ti si, dok si odrastao, veliki broj žena imao takvu situaciju, ti slušaš o sebi, o svom telu. Onda slušaš o roditeljima, glavnom ženskom delu, o njihovom telu. Gledaš njihov odnos sa telom, učiš i kroz reči, ali po modelu ponašanja. I ti toliko to nekako usvajaš, jedna što najopasnije su one misli uverenja koja su nam toliko duboko integrisana da ih uopšte više ne preispitujemo. Nego imaš te neke, ta neka uverenja o sebi, o svom izgledu, o svom telu koja su kao takva, to su kao činjenice. Ja sam stalno slušala da kao moja građa je tako da ne mogu da budem zgodna. I onda kao, naravno da kao ja ne mogu da budem zgodna. Ali kao što znači biti zgodan? Šta znači tvoja građa je tako? Kao, to je jako idejno. Zato što danas se postavljaju takvi standardi, pogotovo na tim društvenim mrežama, da ti moraš da imaš mali struk, da moraš da imaš obline, 60, 90 i tako te neke objeme zašto moraš. Da, da. Ko šta mora. Ti je žališ potis trukom mijenja kroz taj meka, ali to uvijek ustav neće biti. Tako je, tako je. Ja mislim da svako treba da bude autentičan na neki svoj način. Samo što ljudi to treba da nauče da istakne. Jeste. Moram ti ispričati sada ovo što si pričala Nikoli meni malo pre tome, priča jako efektna, vezano za oblik tela. A, da, da, da. Došla je devojka koja je stvarno za svoj tip građe ima idealnu telesnu masu. Ali ona je želela da ima još uži struk. I ja sad joj kažem, za njen tip građe stvarno je pristaje ovako. Ja ne znam kako da napravim nekome struk, ja to još ne mogu da uradim. I samo bitno da ti ljudi nekako zavole sebe. Prosto da je to takav tip građe i mi to ne možemo da menjamo.
mi možemo da radimo dosta na sebi s neke druge strane. Tako je, tako je. Tako da, stvarno ima tu mnogo da se radi. Ima mnogo da se radi, ali hoću, ja sam vrlo postala prepoznatljiva i to sam već nekoliko puta ponovila, jako mi je drago zbog toga. Što, kažu uvek klijentkinje, ja po neke kompleksne stvari mogu na jedan jednostavan način da prezentujem, da objasnim i kao lako izvodljive korake. I onda, to hoću da kažem, čini se kao dosta je kompleksno, ali zapravo nije uopšte... Kompleksno je kad ne razumeš, ali kad razumeš uopšte ne možeš da se utiš. To sam htjela sad da kažem. Ja, na primjer, kada mi neko dođe, ja volim da vidim koji je uzrok zašto nastaje to klijentanje. I zaista su iskreni kada pričaju o tome, što mi je drago da smo negdje se povezali da mogu da budu iskreni. I svi dođu i kažu zbog zdravlja moram, ali ne razumiju zašto zbog zdravlja moraš. Šta znači moram zbog zdravlja? To što tebi nije nešto sad, znači neće biti sutra za 5-6 godina, u kasnijim godinama da se neće odraditi. Nije to samo hrana, to je, kako da kažem, to što ne brinemo o sebi dobro. Nemamo redovan san, fizička aktivnost je na samoj nuli, da kažemo, kod većine ljudi, stvarno jeste tako. Ishrana koja je loša, stres oko svakakvih situacija. Mm. Ljudi nekako nisu naučili da zavole sebe. I zbog toga se sve to i dešava. Tako da tu si ide korak po korak. I tim ljudima zaista treba podrška. Ja mislim da ovaj posao ne može raditi neko ko ne zna sa ljudima. Mm. I ko nema empatije. Ne možemo mi samo nekom dati jelovnik i doviđenje. To stvarno mora da se radi. Tako. I treba im podrška i treba ih izvesti na pravi put šta posle toga. Mm. Oni u suštini treba da nauče kako se izbalansirano hrani. Yes. Ja se susrećem danas da ljudi se plaše određene vrste hrane. Ne smijem hidrate izbaciti, to je sad sve trend postao zbog društvenih mreža, ne smijem. Da, to je konfuzno, kao prosto da ne znaju ni šta je istina, šta nije istina, kada je hrana pitanja. Ne postoji zabranjena hrana, ja nisam čula da je neko... Molim, idemo na burger sad! Nisam čula da je neko bilo nešto od jedne konkretne namirnice, da mu se nešto desilo. Nego od konstantnog kombinovanja tih loših stvari koje nije juče i danas, kako se to prenosilo, zbog toga se to... I dešava. Ništa tebi neće biti da pojedeš burger. Tako je. Šta će se desiti? Neće se sve istrušiti. Ali hajde, pojela sam burger, hajde da vidim kako ću dalje. Nastavit ću da balansiram najnormalnije dalje. Kada mi se pride, ja ću ga pojesti, ali ću znati šta ću poslati. To je meni cilj, da ljudi te naučim kako pravilno da kombinuje namirnice i da nemate zabranjene hrane. Tako. Nažalost, žive ljudi u strahu baš zbog tih društvenih mreža. Da, sad, skoro sam čula, ne smijem se nepahuljice, ne smijem hidrati, ne smijem krompir. Rekao da ne sam. Znači, lakav... Ljudi, možete da jedete lubenicu ako imate izumisku, kao slobodno. Ali zna se kako se šta kombinuje s čim. Yes. To je i cilj da oni nauče kako se šta kombinuje. Yes. I kada to nauče, ja sam sve posao odradila, a i oni su zadovoljni, i ja uvek kažem klijentima, ok, vi uvek možete doći da se mi preverimo, čisto da vidite gdje ste, da li ste uspeli da održite te zdrave navike, što oni radi. Meni je drago da su to i prepoznali. Da, divno. Htjela sam te pitati samo vezano za te uzroke, šta su neki najčešći uzroci? To sam ja htjela da vas pitam, hoćete li o uzroci, ali ja mislim da će to njih najviše i povezati. Evo, sad sam gledala da kažem. Pa, opet kažem, stvarno individualno, ali najviše su ti neki porodični problemi, partnerski problemi, da. A problemi vezani za posao. Mm. Nezadovoljni su ljudi, yes, rade nešto što ne vole. Da. I to se mnogo odraža na njih. Tako da to je nešto gdje sam ja vidjela, češće kod djece sam mnogo vidjela da je to zadirkivanje u društvu, mnogo se povlače u sebe, nerazumijevanje roditelja za tu djecu. Ju, to mi je tako strašno da. Da, postoje roditelji koji ne razumiju i dovedu dijete prvi put ovdje, dešavalo se slučajevi, naravno djeca uđu onako preplašena. I ja njima pokušavam da objasnim da smo mi ovdje drugari. Onda kad oni vide da ovdje nije ništa tako strašno, da ne moraju to što je mama rekla, ti sad moraš da jedeš brokoli, na primjer, ti ne moraš ako to ne voliš, ništa se ne mora. Bitno je tu decu u stvari naučiti da oni ne moraju. Yes. Oni ne moraju, bitno je da prihvate zdrave navike i da jedu to što vole, samo da kombinujemo kad ćemo, šta ćemo na zdrav način i onda oni prihvate da smo mi drugari i stvarno su iskreni samo. Pričaju apsolutno sve i kada nešto pogreše, čujem što treba, ništa ne treba. Ali smo drugari, meni je to bitno, ja mislim da su oni najiskreniji. Apsolutno. Najiskreniji, nekako to su najčistije dušice u razvoju. I baš zbog toga što sam ja naučila da prihvatim te njihove probleme, ja sam sama prolazila kao mlađa kroz, yes, možda ih razumeš, da. Kroz neke stvari, razumem i onda i roditelji kasnije budu zadovoljni, nauče i oni kako sa njima kroz
hranu da kako šta ide. Jel možeš da kažeš nešto više, da li pričaš sa roditeljima na tu temu? Mogu, naravno. Znaš, ostavit ću ja nikomu, nije što problem. Može da vidim. Kako uleti. Da, što se tiče roditelja, ja s njim imam super komunikaciju. Ja njima postavim, znači posložim stvari. To kada sam imala jedan slučaj da je majka detetu rekla ma, moraš ti to izdrži. Šta da izdrži, što je djete da izdrži na ovo. Kada sam ja njoj pokušala lepo da objasnim da ovdje stvarno nema rigoroze. Treba naučiti neke osnovne smjernice kako se šta kombinuje, ali nema rigoroze, ne možemo to da mora. Onda će dijete pod tim moranjem da. Iz nekog revolta da se okrene sebi sad, i tu nastaje problem i nastaje i svađa s roditeljima, njihovo nerazumevanje, oni ne razumeju šta su pogrešili u vaspitanju tog deteta, na primjer, vole se time. I onda stvarno ja pokušam s roditeljima lijepo da pričam, da objasnim, ja sam njihov drugar, prepustite i da se ja čujem sa njima. Ja ću vam preneti da li su oni nezadovoljni što se nekih stvari tiče, ali hajde da ja s njim budem drug, da se postavim na neki njihov nivo, da bi oni razumeli i roditelji se s time slažu. To je dobra stvar. Ali hoću da kažem, znači da li se slažeš, nikome na ovome mnogo pričamo. Ja generalno o tome pričam i sa klijentinjama, kažu da je primer najjača odgojna metoda ili kažem i edukativna metoda, a ne mogu ja vama nešto, ne mogu da vas učim nešto što je izašta, ja da sam sama primer. I da. Zaista smatram, i to često vidim u našoj okolini, da prosto roditelji pokušavaju kod dece da integrišu neke navike, neki način ishrane koji oni sami nemaju. I onda kao kako dete da naučiš da jede ovo i ono da se hrani ovako onako, ako ti nisi primer. Sada ću ti ja reći, roditelji u zecu počnu da se hrane. Da, to je jako dobra stvar, u stvari, jes. Da. Da bi im bili u stvari podrška, što je meni drago da vidim. To je meni baš drago da vidim, da bi im bili podrška, počnu svima da se hrane tako i kasnije, ali usvoje te navike. Da. Zaista, stvarno može svaka namirnica da se pripremi na zdravi način da bude ukusna. To stvarno nije nemoguće, može, ali naravno da znaju, jedan je sad sladoled. Ok, kupit ću sladoled ako mi se baš taj sladoled jede i neće pasti kometa, sad što se to tako desi. Naravno, tako da i djeca su srećnije, ja mislim, i zadovoljnije kada vide da su roditelji uz njih na njihovom putu i lakše mi normalno kada su, kada su uz njih. Ona dovezala, sjetila sam se, ja sam inače pisala diplomski rad na temu ishrane, ali kao ishrana rizik za nastanak malignih bolesti, zbog kao kako ishrana utiče na nastanak karcinoma. I onda, kako si rekla, ne postoji ni jedna zabranjena namirnica, kao ne postoji ni jedna, rekla si, ne postoji ni jedna namirnica koja će sama po sebi nešto da sad kao ti presudi. Isto tako je i za kao zdrave namirnice. Ja sam puno istraživala i čitala i u stvari suština je bila ta raznovrsna, izbalansirana ishrana koja se drži od svega pomalo, zato što takva ishrana ti omogućava, što stvarno jeste toliko logično, mi jako komplikujemo ljudi, ali priroda ti je dala od svega pomalo s razlogom, jer ti kroz ovo da ove vitamine, minerale, proteine, masti itd. od svega pomalo da ti u stvari može dobiti neku raznovrsnu balansiranu ishranu gdje ljudi u prošlosti sigurno su radili to intuitivno potpuno pa kao opet je bilo mnogo bolje nego danas gdje mi, ok, drugačiji je izbor namirnica i hrane u globalu, ali u stvari koliko je bitno od svega pomalo i to što si rekla, ako nešto baš ne voliš, ne moraš, ali možeš da nadomestiš to kroz neku drugu. Naravno. To je bit, zato ja kažem, ljudi i dalje nemaju svijest o tome. I, na primjer, kada dođu, oni su došli da oni sad, na primjer, evo, zbog kilaže, da skinu određen broj kilograma i ja ću se vratiti na svoje staro. A meni je cilj da ti naučiš da se ne vratiš u potpunosti na taj svoj stari plan, što se kaže, nego da usvojiš te navike i da naučiš u stvari kako se kombinuje i da je okej pojesti po tom tvom nekom planu i kako si namjerio, ali da znaš šta ćeš posle, prije toga, kako ćeš nekim drugim danima. Balans je ključ za sve. Balans je ključ za sve. Niko nije doživotno na nekoj ishrani sad, ono da ja tu sad jedem prezdravo, clean. Ja barem ne radim to tako. Ja kada mislim, na primjer, nešto jede, ja ću pojesti, ali znam šta ću jesti posle. Tako je. Da, to je toliko bitno i hoću sad da vratim na taj neki uzrok i da objasnimo zapravo koliko je ta ishrana, toliko je jedna, kako da kažem, prirodna posljedica našeg, izbalansirana ishrana je prirodna posljedica našeg izbalansiranog odnosa sa sobom. I to je toliko, kad ti sebe posložiš iznutra, ti nemaš potrebu više da sebe zatrpavaš nekim lošim stvarima, da se hraniš dugoročno loše, zato što više ne bežiš ni od čega i zato što zapravo tretiraš svoje tijelo na način da, kako
kako da kažem, ti želiš svom telu da dobije kvalitetne namirnice i da bude zdravo i jasno ti je da to se ne postiže kroz brzu hranu itd. Ono što bih ja rekla od čega treba da se krene, ajde, kad se, pošto pričamo ove tri dijela, hoću da kažem za svaki po nešto, da znaju ljudi, ok, ako hoću da menjam taj svoj odnos sa telom i sa hranom, od čega treba da krenem? Prvo da razumeš da ne možeš da, sad ovo kao idem u neku drugu temu, ali mislim da je toliko važno, ne možeš da živiš život po tuđim pravilima i da sebe kočiš i da zapravo kočiš svoju dušu, ono što ti istinski želiš i da očekuješ da će biti dobro. Znači, to je suština, negdje smo toga svi svesni, ali u praksi jako kiksamo i često idemo protiv sebe. Dakle, jako je važno, pre svega, izgraditi blizak odnos sa sobom. Izgraditi, to je ono što kažem, povezivati se sa svojom dušom redovno. Kako? Bukvalno tako što, ne znam, pre svega odmaraš, meditiraš, šetaš, pišeš dnevnik. Bukvalno imaš neke aktivnosti kroz koje se povezujete ti i ti. Ti kao ego i ljudsko biće i ti kao tvoja duša. Gdje bukvalno ostvaruješ taj kontakt i spoznaješ sebe. Ja, toliko je ljudi koji ne mogu da sede sami sa sobom i svojim mislima, što je jako zastrašujuće, jer kao tu si ti trebalo povedati, bude najlepše sa samim sobom, jer kao sve je po tvojoj meri, ali zapravo ljudi sebi ne grade takvu ličnost pre svega, pa onda i život. Dakle, to neko povezivanje sa sobom, imam jedno predavanje u svojom kursu You Can Have It All, mislim, i u svojom kursu da dovedi život u red, gdje sam pričala, što je kako da izgledaš blizak odnos sa sobom u punoj ljubavi. I pričala sam o tome kako je važno da zapravo izdvojiš vreme za sebe, gdje vodiš sebe na kafu, gdje sediš sa sobom, nego šetaš ili radiš neku aktivnost u kojoj uživaš, koju mi obično rezervišemo za druge ljude. Kao, nešto da radim zabavno, lijepo, radit ću to sa nekim, naravno, super, ali treba takve stvari radiš tam sa sobom, prosto da jačaš taj odnos sa sobom. I u tom videu pričala sam, u tom predavanju pričala sam o tome da jako bitno da upoznaš sebe, da bukvalno se pitaš, ok, šta ja volim, šta ja ne volim, koja mi je omiljena hrana, koja mi je omiljena boja, koje su to neke aktivnosti koje ja uživam, šta ja ne volim, šta ja ne želim, prosto da, kao što bi se upoznavao sa drugom osobom, isto tako se upoznaš sa sobom i da se trudiš istinski da razumeš sebe. I onda kako provodiš malo više vremena nasamo i sa svojim mislima, ti osvešćuješ ko si zapravo, jako važno, posebno kroz meditaciju, ali generalno, osvešćuješ svoje misli. I onda počinješ da prelazim na taj deo uma, osvešćuješ koje to misli nisu zapravo tvoje. Znači imaš te neke misli koje kažu debela si, ružna si, ovakva, ovo za tebe nije moguće, džabe se trudiš, nećeš moći, svi mi imamo tako neke misli za različite stvari, za različite oblasti, ali jako važno hvatati te misli, jer te misli nikada nisu naša istina. Ja to uvijek volim da kažem. To što nešto misliš ne znači da je istina. Mi toliko uzimamo svoje misli kao činjenicu, kao to je tako. Ne, nego kad ti nešto misliš, ajde idemo kao tu liniju kako stvari funkcionišu. Ti kad nešto misliš, osjećaš se na određeni način. Kako se osjećaš, tako se ponašaš, tako akciju preduzimaš. Znači, neće osoba koja, ne znam, sad idem u krajnost, ali voli sebe i ne voli sebe, neće se ponašati do sebe. Htjela sam se nadovežem sad na to. Naprimjer, kada je u pitanju problem sa partnerima, što su najčešći problemi, možda ili ne. Če toliko sudo da kao biraš partnera, ali imaš najveći problem, to počne. Ti sam biraš osobu s kojom ćeš da legneš, da ustaneš, svaku drugu s kojom ćeš provoditi najviše vremena. Ako ti dopustiš da ta osoba tebe povredi, odnosno uvredi na neki način, da ti kaže što si obukla to kratko, vidi koliko nogu imaš, na primjer ili tako da, neko stvari. To neko kaže, zašto ti prihvataš to? Zašto prihvataš da te neko gazi? Ako već imaš to, ti sama kažeš da moraš da izabereš s kim ćeš da budeš, zašto su ljudi sebi dopuste? To žene najveću grešku prave, onda one prihvate to što ti muškarci njima govore, da ih uvrede i da svesno, nesvesno možda takav tip muškarca. I prihvate to, ko se sveći. Ne, hoću samo da kažem, a pretpostavljam da taj muškarac ono ima 130. Da, on je sigurno atleta i njegov je da je bilo. Da, i muškarac može iz nekog nezadovoljstva prema sebi. To važi i za drugarice, na primjer, mislim drugarice. Za ljude koji će prokomentarisati, pa nešto si mi se ubucila ili tako. Da li sam te pitala, da li sam se oteš napitala. Da, da. Znači, onda to stvara ljudima takvu konfuziju u glavi da oni, zato što tu osobu, na primjer, vole, prihvataju, aha, ta osoba mi želi dobro, pa možda stvarno to tako jeste, pa čekaj malo. Meni dečko s kojim sam 5 godina nikada nije rekao, i da se jesam obucila, nije došao i rekao mi, ne stoji ti to lijepo, skinje ti nešto. No, kako da, ne mogu da zamislim tako nešto, ali znam da to istina, da je to prođe.
ono što zapravo, da odgovori na tvoje pitanje, stvarno jeste, mislim, toliko kao nekako sve kreće od nas, ali kažem, toliko toga nismo svesni, kako ti da prihvatiš i pristaneš na to da te neko tako tretira? Zato što ti sebe tretiraš na isti način ili čak gore od toga. I ti zapravo vidiš sebe kao osobu koja zaslužuje takav komentar. Znači, to, to dolazi pre svega od tvog nekog unutrašnjeg monologa ili dijaloga, kako god da definišemo. Ti sebi prva pričaš takve stvari pa samo dobiješ. To je ono što sam tela sam dobila, zato je bitno da ljudi nauče i da nije sramota ići na psihoterapiju, ne da će se probuditi ljudi za to. Bitno je naučiti da negujemo ljubav prema sebi. Ja kada sam naučila da negujem ljubav prema sebi, ja sam tu ljubav prenela na posao koji radim i to se odrazilo na klijente. Jer ljudi sve osete, energija se oseti. Tačno se vidi kada neko voli, kada ne voli svoj posao i kada je nezadovoljan. Naravno, svaki posao će biti težak. Možda na neki svoj način, ja ću biti umoran, znači da nisam sve cveta, ali sam zadovoljna i ispunjena što radim to što volim. Tako da mislim da je jako bitno da ljudi nauče da neguju ljubav prema sebi, što nije lako, ne kaže da sam se ja rodila naučena. Da, to se sve uči i dan danas se uči. U mene da budem samo kritična prema sebi, ali opet se vratim na neku suštinu. Tako da mislim da najčešće žene imaju taj problem sa tim partnerskim odnosima, da sam ja barem primetila. Da, jer zapravo proističe iz toga što one nisu dobro same sa sobom i onda pokušavaju kroz neku drugu osobu da poprave odnos sa sobom, a ti samo dobiješ odraz odnosa sa sobom u drugoj osobi, tako da zapravo se problem nikada ne rešava kroz bilo što spolješnje, a kamoli kroz drugu osobu, tako da, da. To je vezano i za porodicu, da. To ono što smo pričale na početku. Na primjer, ne znam, najčešće su mame koje mama će doći i reći ti, na primjer, ne stoji ti to. Možda ona nema lošu nameru, jer kad radim s decom vidim kako komuniciraju, možda mama nema lošu nameru, ali to ostane u ušima i te kako, sve ostaje, pogotovo dece koje su kao mali sunđeri, oni sve to upijaju. I zato ja kažem, jako je bitno šta si ispred dece priča i kako ti da pristupiš deci. Mislim da definitivno treba da snimamo jedan video. Ali stvarno, ti imaš iskustvo da rada s detom, ja kao ja nisam mama, ali kao jednog dana ću biti i mislim da toliko mora se priča o tome, kao i o psihološkom i o nutritivnom aspektu cijele te priče, jer da, jako je važno. No, svaki rojke su nekako žene najbolje, ali valjda iz tolike brige odem u neku kranu da možda povredimo dete, da prokomentarišemo, da se ugojilo i nešto, a njima to ostane u ušima. Znači, baš tako, na primjer, ideš sad kod nutricioniste, oni jadni ne znaju nigde idu ništa, i onda kad dođu vidi da to nije tako strašno kao što imaju preznačeni, sad morate da jedu to, uskratit ćemo i ovo i onog nije uskraćivanje. To je tako da je kazna u stvari, to je zapravo nagrada, ali da, ne predstavljaju to na taj način. No se slažem, ovo što si rekla vezano za ljubav prema sebi, zato što, baš sam o tome pre neki dan pričala. Ja kad sam pravila kurs You Can Have It All, obrađivala sam teme prvo ljubavi, pa posla, novca i ženstvenosti. I onda, kako je vrijeme prošlo, sad to je kao radila sam uživo, sad je kurs gotov i sad postoje 4 različite teme. I žene popunjavale su upitnik, dala sam im upitnik, pa kao da popune, pa da vidimo za šta su sad spremne u ovom trenutku i koji je njihov naredni korak. I shvatila sam te kao neki obrazac i savršeno se nadovezuje na ovo što si rekla. Dođu i misle kao, ha, hoću da promenim posao, hoću da napredujem na poslu, hoću da promenim partnera ili da nađem partnera ili da generalno taj odnos unapredim, hoću da se rešim emocionalnog prijedanja i misle da treba da rade na tim stvarima. Ja kažem, ali ne treba da radiš na poslu, ne treba da radiš na hrani, ne treba da radiš na tome, nego treba da radiš na ljubavi prema sebi. Jer ti sebe kad voliš, ti za sebe biraš najbolje. I osobu, i hranu, i naviku, i apsolutno sve. I ta tema, pored toga, naravno, ženstvenost i ženske energije, to je neka druga tema, ali generalno to neko prihvatanje sebe i taj neki sklad sa sobom, neka mirnoća sa sobom, stvarno je nešto što je onako jedan proces, ali to sam isto htjela da kažem, kao treba da se nauči, ja uvijek volim da kažem, ljubav, ne treba da naučite da volite sebe, treba da se odlučite od toga da ne volite sebe. Jer vi kad se rodite, vi ste ljubav. Znači, jedna beba je čista ljubav kao suština. Svako dete ima samopouzdanje, svako dete voli sebe, ima samopoštovanje itd. Ali kako vrijeme prolazi, ti odlučiš dete od toga da voli sebe. I onda zapravo uloga ne treba nikoga da primimo, to mi jako važno da napomenemo, ok, treba da razumemo dakle to dolazi, možda smo slušali svašta nešto i nije bilo idealno, ali sada kao odrasla osoba, ok, što možemo da uradimo, kako možemo da promenimo ovu situaciju u svojoj korist.
Tako da, ja bih samo se nadovezala još što se tiče ovog dijela vezano za misli, prosto osvješćivanje, ok, čije su ovo misli, odakle ovo dolazi. I prosto, ja volim to jedno pitanje, ja to stalno sa klijentkinjama radim. Zašto ova misao nije ultimativna istina? Zašto ova misao ne mora da bude istina? Jer evo, na primjer, u mom, ne znam, ni, tako si građana da ne možeš da budeš godna. Ja bih se sve pitala, ok, da li, zašto ovo nije ultimativna istina? Pa da li postoje osobe koje, ok, imaju moju građu, konstituciju, jel, inicijalno, ali izgledaju mnogo bolje, zato što su prosto radile na tome kroz različite navike. To je apsolutno. Postoje osobe koje su bile građene mnogo, mnogo drugačije, izgledala bi inicijalno potpuno drugačije, pa onda tokom vremena ljudi napravo ozbiljne transformacije. Ali nije istina da sad kao ti si osuđen na nešto samo zato što si se, zato što imaš takvu građu, naravno sa druge strane ne možemo da ono, menjamo izgled svog tijela kompletno. To je sve na znamo što si ti rekao ono unutar sebe. Tako, kao kad si imao tu devu koja je žela uže struke, mm. Kako izgleda, ne je neshodno, na primjer. Koja je željela da uđe struk, to je ono što sam ja rekla, ona kada nauči sebe da voli, da cijeni, to će se odraziti na druge. Ona će imati tu ženstvenost i taj neki stav koji će da privuče druge. Ne bez znam da će struk biti sam ti manje. Da, neće struk privući. Neće privući, tako je. I onda mislim da na tome treba dosta da se radi, na tom samopoštovanju. I samo pouzdanje u sebe. Da, to je prihvatanje sebe, prosto ok, volim sebe i sve svoje dijelove, i dok istovremeno radim na tome da oni budu još bolje. To je suština i ishrane. Mm-hmm. Da, ok, ja ću se truditi da svaki dan bude bolje, bolje, da me to ne bi sačekalo, na primjer, u kasnijim godinama što će zdravo. Tako je, da. Zato kažem, većina ljudi ne zna to za zdravo, znaju da se treba zdravo hraniti, ali ne gledaju zašto da bi bio zdrav. Šta znači biti zdrav? Tako je. U procesu, ovdje malo se preusmerimo na telo i na ishranu i neke zdrave navike. I dve stvari koje su meni u ogromnoj meri promijenile celu priču, naravno prenosamo te ljubavi prema sebi, kada je sebe iznutra, pa onda krenula malo da radim na sebi iz polja. I ličnu stvar... Kada je ti značila podrška? Ja, označila mi je podrška, apsolutno, da, označila mi je podrška. Ja sam skoro pričala s jednom klijentkinjom koja je imala ograničavajuće uverenja vezano za izgled i muškarce. I kako će mene da prihvati ovako, primjer da je kao izgledam apsolutno normalno. I ja sam onda rekao, vidi, mene je moj Nikola, Bože me oprosti, ali stvarno prihvatao kad sam bila i najdeblja i kad sam izgledala katastrofa, sad ja pored u svojim kriterijumima, zaista sam bila onako, nije to bilo ništa drastično, ali bila sam budki, bila sam natuvena i nisam izgledala ovako. I on je mene toliko prihvatao da ja ne mogu, nikad nisam se osjetila kao dio mi, sada sam pouzdana zbog toga. Kao, ja nisam bila srećna sama sa sobom, što se njega tiče, još nikad nisam dobila od njega impuls kao jao, kao on ima neki, mislim, nikad, da nisam ni pomislila na tako nešto. Tako da podrška mi izuzetno značila u smislu da sam voljena i da sam prihvaćena kakva god da sam, ali sa druge strane meni je bilo potrebno mnogo podrške od strane same sebe, da bukvalno kao ja budem tu za sebe u tom procesu rada na sebi, prihvatanja nekih dijelova sebe koje nisam mogla cijelog života da prihvatim. Da, ali da bi bilo mnogo lakše da prihvatiš sebe i da radiš na tome zato što si imala zaleđeno za nešto drugo. Ja sam jutros razmišljala i pokon sam plakala. U PMS-u sam, ali sam stvarno razmišljala o tome koliko sam ceo život toliko voljena i koliko je to benefit. Razmišljala sam kao o nekoj, nešto nevezano, uglavnom kao koliko materijalnih stvari tokom odrastanja nisam imala, ali ne materijalno, tog te ljubavi, podrške, prihvatanja. Ja sam toliko bila, ono, imala sam toliko svega da mi je to bila, ne znam, baza za sve. Mislim, prosto kao kad te drugi prihvataju i kad se osjećaš voljeno i da vrediš i da je sve u redu sa tobom, ono suštinski, mnogo je lakše da ti onda te neke stvari druge rešavaš. Jedna od stvari koja je meni bila transformativna bilo je to da počinjem da razmišljam o telu, ne samo o estetskom delu tela. Ja sam toliko, i to mislim da puno žena ima problem sa tim, uopšte ne preispituje to. Telo je kao tu da bude lepo i da izgleda na određeni način. I onda kao, okej, čekaj, šta je stvarno uloga tela? Uloga tela je da ti omogućava da budeš zdrav, da funkcionišeš u ovom svijetu, da pa šta moje telo sve radi za mene, ne samo kako izgleda. Ja sam počela da razmišljam o tome, kao, brate mili, moje srce radi, moje organi rade, ja više ne moram da razmišljam o tome, sve vrijeme kad se povredim, mogu da se, znaš, ono, iscelim. Toliko je moje telo tu za mene i onda kada ja nisam tu za njega, i to mi je inicijalno bilo jako, jako, ono, otežnjuće.
A onda sa druge strane, znači prvo kako da mogu da budem zahvalna svom telu? Okej, ne možda mi se ne sviđa 100%, ali kako mogu da mu budem zahvalna za to što radi za mene, na primjer, to mi je bilo fenomenalno i također uporedo sa tim i prosto kako radiš malo na odnosu sa telom, šta mi se sviđa na mom telu? Jer kao okej, postoje stvari, mi stalno stavljamo fokus na ono što se ne sviđa, šta mi se sviđa, kao toliko je lijepih stvari. I druga stvar koju bih negdje završila, ali je toliko meni bila ono, kad večerica koju kad sam pročitala kao i uopšte to meni sam razmišljala, da li radiš na svom telu zato što ga voliš ili zato što ga mrziš? Da li radiš na svom, da li menjaš ishranu zato što voliš svoje telo ili zato što ne voliš svoje telo? Da li trenuješ, znači su treninzi bili takvi. Nisam trenirala što kao volim svoje telo kao danas, pa hoću da ga pokrećem, hoću da mu pružim to jer znam da mu to treba, da bi bilo zdravo. Ne, nego bukvalno treniram da bi se sjedla na određen način da mrzim svoje telo. I onda kad sam promijenila kao čekaj, pa postoje ljudi koji rade na sebi zato što vole svoje telo. Mm-hmm. Koju, to za mene uopšte nije bila opcija. Tako da to su neke stvari, prosto da kao, rekla bih, generalno samo promijenila perspektivu i shvatila malo kao koje su sve uloge tog tijela, što sve radi za nas i koliko je to bitno i koliko je onda sa druge strane ono što se kaže kao tretira svoje tijelo kao hram, stvarno jeste tako jer je to tvoj dom. Tako da kao kako mogu da mu pružim sve što je do mene, ono najkvalitetnije, najbolje da ono može otimati. Tu ljudi imaju problem. Barem se ja dosrećem s time da ne znaju od čega početi. Kad sam stavila onaj odgovor na pitanje, žene su najviše davale komentare kako da promenim to, čega da krenem. Tu se žena najviše zbune. Ja kažem, krenimo od uzroka. Tako. Zbog čega je nešto nastalo, hajde da probamo da rješimo zajedno to, da vidimo šta možemo da uradimo zajedno. I onda jedno po jedno i kako onda vremena budu zadovoljni, ispunjeni, jer samo to uče sve jedno drugo, radi se na sebi, zavoliš se i tako dalje. Divno. Dobro, ajde sad da nam kažeš šta bi ti, neću sad da te kao ništa uvaktujem, nego šta, pa šta da mi kažeš, ne, nego hoću da mi kažeš bukvalno ono šta bi rekla ženama, evo kao nutricionista, šta je to što bi volila da žene znaju što se tiče nekih navika, šta da integrišu, kako da integrišu, bukvalno priča, eto, to su iz nekog svog iskustva, šta je ono što bi ti volila da više žena zna i da primeni da bi eto došlo do nekih ženih rezultata kada bi te mjelo se nam oprijedanje generalno. Pa kažem da se počne od uzroka. Da. I da se malo više razmisli o tom, zašto sam ja sebi dopustio sada ovo i ovo. Hajde da vidim šta ću da uradim da bi mi bilo bolje. Neke sitnice mogu mnogo da pomognu. Jo, apsolutno, da je. Sve nekako kreće od sitnice. Mislim da treba ne znam ništa da radimo. Dosta stvari kreće od sitnica. Hajde prvo da se uobročimo. Najviše ljudi nije uobročeno. Zato što žure, jure, sve je preče, nego oni sami nisam stigla da doručkujem. To nam stigne u drugom dijelu dana, sad ću da se prejedem. Hajde da se za početak uobročimo. Da. Imamo neke razlike između obroka, da obrok bude kompletan, da imamo i masti, proteine, hidrate, da su svi makro i mikronutrijenti tu. Znači da obrok bude kompletan, uobročimo se, hidratacija, šetnica za početak, kada uvedemo fizičku aktivnost, tu su već neke stvari, san. Ljudi slabo spavaju. Ali to tako sad kad pričaš, moram da ti kažem, da meni to toliko, meni to tako raduje. Sve ti pričaš, ja kao, jao, kako što uobročiš se, pa kao dodaš malo ovoga, pa malo izađe se, to je toliko prezivno. Ali to su sitnice, yes, one je mnogo znače. Da. I uvodimo postepeno sve, jer ja ima žena koja kažu, jao, i da li ću ja moći toliko utaču se, ja kažem, polako, na početku smo, niko ne traži odmah, sad sve idemo postepeno. Ja sam tu kao podrška da naučite šta je pravimo, ajmo zajedno polako sad. Ne očekujem da će neko ko Spartanac sad sve ovako odmah. Ne, to je polako. Neki to point, kao znaš što sam, tako da promeniš, sve transformišeš, mislim, point je da bude udrživo, da bude životni stil. I kao da ljudi kažu, joj, nisam mogla da izdržim taj dan i dan sa pojavljama. Ja kažem, okej, dešava se, ti si jela tad, u tom trenutku si želeo to, u redu. Ajde, samo se vrati u tim nasilje, nemoj da dopustiš sebi da se i sutra i preksutra prejedeš. Prema balans, ok, desilo se, nastavljamo dalje. I to je suština da oni nauče da balansiraju. Znači sve je u balansu. Jeste. Toliko je bitno da na kraju dana, mislim, ja kao neko koji je imao problem sa prejedanjem i kao, ja odlično, razmišljaš o tome kao kako treba da se hraniš. Ne treba da razmišljaš kao šta sad treba da uradim, nego treba da se zapitaš, ok, prvo, zašto je ovo? Šta ja pokušavam? Šta ja pokušavam da nahranim u sebi od time što ću se pretrpavati? Od čega ja bežim u ovom trenutku? Zašto se ne osjećam dobro? Tako je, da to kažem, treba se naći šta je uzrok. Jeste, apsolutno. To je najbitnije. Ne možemo mi nešto rješavati da ne znamo uzrok tome. Kako ćemo napomenuti? Moramo biti od čega krenuti. Najprej ljudi nisu ni svesni čega nešto kreći. Ja sad imam slučaj ovdje gdje se ljudi raspoču šta sam sebi dopustio. Kada ćete zagrljati polako, sad ćemo da vidimo. Moli ti, možda da mi treba zagrljati. Bukalo biti sve u redu, ajmo sam iz početka. Ja kažem da se
sam devojka koja baš ima prekomernu telesnu masu. I ona se raspala kao što sam sebi uradila ovako mlada. Ja sam zagrala, rekla sam ok, polako, da sad si zdravstveno redu, što je najbitnije. Jeste, do. Hajde polako, brojku ćemo spustiti. Mm-hmm. To je najmanji problem spustiti brojku. Yes. Hajde da ostanemo zdravi. Mm-hmm. Jeste, bravo, bravo, to je baš onako. I ljudi tu već imaju motivaciju da vide da imaju podršku, nekog da im je neko tu. Yes. I ljudi, i često dešava da ljudi beže od drugih ljudi kad imaju takav problem, zatvaraju se mnogo u sebi. Onda je bitno da vidiš neka mala vratanca, aha, ovdje mogu da, da pronađem pomoć. A ja danas zaista prema svim klijentima da se postavim tako da oni imaju moju podršku. Ja sam ovdje i oni su došli kod mene da bi ja njima pomogla. Jeste, jeste, da. Zato kažem, ja mislim da ovaj posao ne može da radi neko ko nema razumijevanja za ljude. Mm. Najlakše je poslati jelovniki, to je to. Da. Mnogo treba tu priče, komunikacije s njima. I kakvi su tvoji ovako, kako je tvoje iskustvo, recimo, kad vidiš nekoga koji je napravio željeni rezultat, koja je to otprilike putanja, koja je to priča? Ja ne mogu da ti opišem tu dozu moje sreće. Ja sam toliko zadovoljna, ja bih mogla da poletim. Ali stvarno je tako, kad oni dođu, i taj osmijeh njihov, ta zahvalnost njihova, koja meni ne treba ništa više. Meni ne treba ništa, ali ja znam da sam uradila nešto, da sam ja nekome pomogla. Ne, nije to već na to da nego bilo šta. Slažem se, slažem. Kad bi usvojili te navike, to je najbitnije. Da. Meni dolaze ljudi posle 2-3 mjeseca samo da provere svoje stanje, imaju svoj karton, proverimo, vidimo. Ja vidim da su oni naučili da balansiraju, da. To je meni drago. Da, ja baš kažem Nikoli, koliko je blago kad imaš posao poput naših poslova gdje ti bukvalno možeš da vidiš rezultate svog rada i tu transformaciju pred svojim očima što je neopisivo, neopisivo. Ne, kažem, uvek će biti 100 ljudi 100 čudi. Naravno. Nekom možda ja neću leći, neko meni neće leći, to su normalne stvari. Ali okej, gledamo se na normalan način, prosto pogledi na nebredu isto. Zanima me što bi rekla, verujem da puno ljudi ovo ne zna, ja kao imam odgovore na ova pitanja, ali šta bi ti rekla povodom vrste ishrane, tipa ishrane, pa koja je to najbolja vrsta ishrane? Možda svoju neku, kao svoju svoju neku, nema tu pitanju što još omarati. Šta bi ti rekla, verujem da ovo mi je u pitanju, što ljudi uvijek ono što smiješa. To mi izdešava, što misliš ovo ishrane, šta misliš ovo, šta misliš ono, ne mislim. Ne razmišljam o tima što mislim. Ne, ishrana mora biti izbalansirana, kraj tačka. Ne možemo izbacivati neku grupu namirnica. Kao što izbacim hidrate, ja ću da skinem kilažu i meni je to super. Tebi je super, da li je tvom telu to super? Da li se to zapita? Zato što najviše, opet vrati se na žene, zato što najviše ih ima, pa se dok tako vraćam, ja bi 5 kg da skinem za 3 dana, ako može, ajmo odmah sad sve. Sad ćemo ti to reći. Šta ćeš da postiniš ako skineš tako naglo? Da, ti ćeš još preći, naravno. Zato što to nije trajno rešenje. Kažem, ovo hvatite za hidrate, to najviše izbacuje, ja ne znam odakle taj mi da se oni izbacuju, kad bi se brže skinulo i šta ćeš početi da ih jedeš i šta će onda biti. No to kaže, ja mislim da jedna grupa namirnica ne treba da se izbacuje, nego opet vraćamo se ono sve umereno. Yes. Tu je ključ sve. Ja ljudi kao odu na odmor, ja kako ću da im sad na odmoru? Druža, otiša si na odmor, nema straha. Nema straha na odmor. Ali naučite, naučili smo da kombinujemo, hajde tako i tamo. Balans. Normalno, ja moram reći ti da se ustručuješ na odmoru da ne podeš nešto što voliš. Tako je, da. Mislim, to bi bilo, to bi sad bilo baš ono bez veze što se kaže. Jeste, jako je bitno u stvari to razumijevanje. Znači, razumijevanje i edukacija, da ti shvataš ok, ovo je point, a ovo je u stvari kako ishrana treba da izgleda, apsolutno moraš da imaš sve makro i mikronutrijente, da su oni tu s razlogom i onda vidimo ok, kako ćemo da obezbedimo to što nam je krucijalno kroz različite namirne smjernice. I to je to. No to kažem, ishrana nije toliko komplikovana koliko ljudi prave kompliku, onda ne smiju da ne smiju ono, pogotovo te, kažem opet, te društvene mreže stvarno izbacuju, sve živo, ne smiješ da jedeš ovo, ne smiješ ovo, ako, ili ako pojedeš ovo, smršat ćeš od toga i toga. Ovaj napitak će te dovesti do toga. Da, ili omiljeni detoks sokovi, to kad vidim, znači ja razjarim se, razjarim se. To nisu trajno rešenje. Jesu trajno, to je, uzmeš šećerčinu, nagutaš, ne radiš ništa, iskineš kilo i kao sad je to nešto rešeno. Ali kažem, ta svijest kod nas dalje nije razvijena. Da, to mora da se radi. Na tome mora da se radi mnogo i bitno je u stvari ko hoće da radi. Ima ljudi koji uopšte žele da radi, o tome ne žele da misle o tome. Ne žele da misle o tome. Da. Postavljaju se prioriteti. Da. Da ćeš prioritet biti ti sam sebi ili nešto 15. Are you ready? Kako nam je sunce lipo sve ovo i uvijek.
Znači, molim vas, dođete kod Sari, ja sam oduševila, ono je predivno, znači, ja sam u Pančevu dolazim, kao iz francuskih krosana, mislim. Moramo da idemo na francuske krosane, evo ćemo da isečemo, šanse, se, nećemo, jako me zanimljivo, što nisam probala. Ali, hoću da pitam za kraj ovako, da podeliš neke svoje omiljene savete, evo neke žene koje hoće sad da neke stvari malo kod sebe promene, rekla si već otprilike koje su te neke sitnice, ali hoću neke omiljene stvari tvoje koje ti voliš da radiš kod sebe, koje voliš da uvedeš kod svojih klijentkinja, šta je to što vam neko želi da malo kao se napredi u tom polju, šta bi ti preporučila, šta da radim kod sebe? Razmisli, možeš da radiš koliko god će. Ja mogu da kažem par stvari, evo dok ti razmišljaš, neke stvari koje su meni jako pomogu, recimo ja imam, odnosno imala sam blagu insulinsku rezistenciju koja sad tako treba da malo da vidimo što se dešava na tom polju, ali mislim da je to potpuno u redu i shvatila sam, na primjer, jedna od važnijih stvari, ovo je sad onako kao izolovana ciljna grupa, evo koja pričam, ali neke od vrlo važnijih stvari to su da treba unositi dosta vlakana i proteina na početku obroka, uvijek i data možda ostavite malo za kasnije, da je kao neki dezertić na kraju obroka, ali koliko je važno i zapravo vlakna, koliko su važna, koja zapravo podječu iz proteina, od proteina iz povrća, voća u manje meri i nekih vrsta žitarica ili gluminoza, znači koliko su vlakna važna za zdravlje creva i za apsorpciju hranjivih materija, prevažna. I, probiotici koji također, probiotici i prebiotici, tipa kefir, jogurt i tako dalje, fermentisana hrana. Meni je to onako bilo dosta veliko otkrovenje, kao stvari koliko je važno razmišljati, možda je to o zdravlju creva, da bi to sve optimalno također funkcionisalo, tako ovaj jedan Da, ja uvijek sam, znači, random priča, ali ja kad sam bila, kad sam studirala farmaciju i onda smo učili, recimo, iz fiziologije, pa svi sistemi organa. Ja često Nikoli pričala milijun puta, ja ne znam zašto, ali creva su me bila omiljena. Što treba toliko, što kažem, sitna treca, bukvalno. Znači, to su toliko neke sitne stvari, još puno procesa, kako dolazi tu, pa kako se apsorbuje, pa šta ga koči i tako dalje. Meni to bilo toliko zasnovno. Ali to stvari ide iz stomaka. Da, tako je. Tako da, mislim da treba dosta razmišljati kad izravo budem od zdravu sa stomaka. Ali ono što je meni pomoglo, pogotovo kada se preopteretim poslom, jeste da sam ja počela da se okružujem samo ljudima koji meni odgovaraju, koji su pozitivni. Da. Naravno, ovo ćemo biti nervozni zbog nekih stvari i stvari, da to nekako ostavimo za strane, da dok smo mi tu, da to sve bude pozitiv. Yes. Tako da mislim da je jako bitno kako ljudima smo okruženi, jer se energija prenosi. Ja jako verujem u te stvari. Naučiti da govorimo. Zato što svi živimo brzo, stresno i ljudi zaboravljaju na sebe. Zaboravljaju na to, hajde sad malo stani, prikoči. Tako da naučila sam da odmorim. To je jako važno i možda da se nadovežem, izuzetno važno, na primjer, jedna od stvari koje smo sigurno svi primetili, a ja stalno to primetim, znači što generalno dosta spavam, kao dovoljno, i onda dani kojima ne spavam dovoljno, koliko sam sutradan gladna i koliko mi se traži slatko, zapravo sam šećer zbog te energije. Tako da, u stvari, koliko je važno i kada je iskreno u pitanju, stvarno, dosta spavati, odmarati, prosto kako bi telo imalo dovoljno energije, ne bi imalo potrebu da izloči nekako. Tako je fizička aktivnost isto je posle napornog dana. Apsolutno. Volim da odradim trening. Sa fizička aktivnost je bitno da se ispratim što se kaže. A što voliš da radiš od fizičke aktivnosti, koje je nešto onako neko omiljeni tvoje? Pilates. Tačno znala sam. Jel da? Tu sam se najviše pronašla. Da. Prijela sam sve stvarno, tu sam se nekako najviše pronašla da meni to odgovara, da mi prije. I to bih izvojila. Što tiče ishrane, ja sam osoba koja veliki gurma. Zanima kako se ti traži, mislim da ovo svi živi pismo. Ja se moj dečko smijao, smijeće se kada bude igrao. Zato što balansiram, stvarno balansiram, ali jako sam veliki gurman i jako uživam u hranu. I, na primjer, u toku nedelje ja stvarno pazim šta jede, ali vikenda nam stvarno se vidi ono da jedem šta god, ja nekako gledam, tu se opustim. I meni tako odgovara, ja sam možda rekla da sam tako navikla da se hranu. I tu onda bude svašta, a dok ga ne smijete se ono, bađemo burgere, ono i tako, da. Tako da, eto, nekako u toku nedelje stvarno ovo balansano, a meni to prije ne balansano, zato što ja sam nešto moram. Ja se osjećam prijatno, naravno, ali ja vikendom nekako volim da to je nekako neka opuštena varijanta, da ja se sve što volim. Ne kažem nekad ja vikendom jedem, se kaže zdravije, jedem neku hranu, na primjer, koja je laganija, koju mi prije, na primjer, koju volim. I onda, ne znam,
dođe ponedeljak, pa tad uzmem nešto što mi se tad deliver, neka čokoladica ili nešto. Stvarno gledam da, da balansiram. Da. Jako volim hranu. A što ja volim da uživam hranu. Svi smo jako veliki hedonisti kad je hrana u pitanju. Baš smo, ne znam s kim, juče smo nešto pričali s nekim i kaže mi, ali ja toliko volim, ja ne mogu mnogo da pojedem, ali ja toliko volim hranu da to nešto ne opisuje, baš uživam, uživam. Kako izgleda tvoj jedan dan ovako standardni kad iskreno biti? Dobro što čak večera i uže. Dobro, sad ako je drugačije. Da, ali zavisi. Na primjer. Kod mene je testiranje obroka unapred ključno. Da, to nije dobro što ako zato što ako to ne radim, može da se desi to što radim konstilacije, s obzirom na radno vrijeme. Ja radim od 6 ujutro, znači ja ustajem prerano, ali obavezno ujutro kada ustanem, ja doručkujem. Ja moram kada otvorim oči, ja sam navikla sebe i moj organizam je sad navikao kao tako da je doručak bitan, jer tako započinjem dan, dok uveče pripremam tijelo za odmor. Tako. I tada će biti možda nešto laganije. Zavisi, kažem opet, ako taj dan za odmor, skroz odmor, onda to bude neki stvari, ali dobro. Tako da započnem kompletnim obrokom, sad zavisi šta u tom trenutku budem. Nekada možda bude paneta sa nekim sirom, sa nekim semečicama, zavisi, baš zavisi, panetu baš volim. Da, to sam videla i vi naćete kod Sare recepta milion koji su jako, jako... jako autentični zapravo, znači ja ne vidim takvu ishranu svuda. Znači to je onako baš se vidi da je smišljeno, ciljeno i stvarno da bude ukusno i da bude zdravo i... Ali stvarno se svaki obrok može pripremiti na jedan način. Yes. Pileća salata. Mm-hmm. Kada ja to napiju neko napiše, nije svačija pileća salata ista. Neko će imati istinu. Kako je rekla, kao neko će imati istinu. Nije svačija pileća salata ista. Neko će imati odbiver sa dodatkom na neko s batinima. Ja volim te kombinacije ukusa. Ja stvarno uživam, to kažem, uživam u hrani i ti obrati stvarno mogu da se pripremu napred. Da. Večer pre. Da li to bila ostane pakuljice, propalenta, do sada nije spremala večer pre, ali to je nešto da 5 minuta. Ako ja u 5 ujutru mogu da je spremim, mislim da može i neko drugi. Opet kažem, bitno je kome šta cije. Užim uvek jedan sa sobom. Zavisim, nekad neki šejk napravim, voće u kombinaciji s nekim oročastim plodovima, sa čokoladom. Zavisim šta mi u tom trenutku prije, šta mi je da kažem. Da. Tu ručak najviše kuvano. Mm-hmm. I to opet, i ovo govorim ljudi, uvijek možete spremiti ručak da vam ostane za 2-3 dana. Jeste, ali to je kuvano, to sam baš kada skoro razmišljala. Pravili sam, ja sam pravila neku musaku koja je imala gomilu nekih stvari i još je nešto bilo kao, da li bila kao neka pasta, ali smo dodali zašto nešto povrće, jer mišljala sam, bože, koliko zapravo kad dodaš tako gomilu tih nekih tipa povrća, kad dodaš gomilu nekih različitih namirnica, to je toliko voluminozan obrok, da se ti kao prejedeš, ali nisu mi uopšte mnogo kalorija, zapravo su mi puno tih nekih važnih stvari. Tako da mislim da je samo kuvana hrana fenomenalan način da uneseš svašta nešto da bude preukusno. I što ti kažeš da može se pripremi za više. Pripremi se unapred. Da. To se spremi napred i to je nešto što može da ostane. Večere su u suštini lagane. Ja kada je ovako toplo vreme, ne mogu neke jake večere. Da, da, da. Ispravo tako da to bude nešto laganije. Kažem, opet, kada dopustim se, dopustim sebi, sada to zvuči grubo, ali nekako kada ja odredim da ću ovog dana skroz ono nogu da odmorim od svega i da prosto želim da pojedem nešto što nije tako zdravo, da. Tu bude i nešto jače. Tako da stvarno, opet kažem, balans je ključan. Na primjer, meni ako bi čuo sad ili kad vidim, ti jedeš sladu, da ono znaš kao ti nas... Pa se piješ kad jedeš sladu, ne uvijek spaču. Da, ja, mislim, to je normalna stvar. Yeah. Hoću da pojesti. Super. Ja znam što uvijek mi kako kombinujem. Da. I baš im treba da vidim da idem sladoled da znaju yes, da je normalno skombinovati i da je ključ u tom. Ja kada sam počela da se bavim ovim poslom, ja sam imala, ne kažem pravda sudjenja, nego sam se plašila kako će drugi gledati na to. I onda to meni dečko kao najrealnija slika moja rekao, čekaj si sad plaši, mislim, jesi to ti? Svi imamo te momente, šta će ljudi da misle? Pa kao, misli će svašta, ali on pojenta je kome ćeš pomoći kroz svoj rad, onda to je jedino što je bilo. Tako, to je pravilno. Kažu opet, ne mogu nas svi ni voliti u svakom poslu, to je naravno. Ti će da nam svako odgovoriti. I ti mi svako kolonu. Tako. Htjela sam samo da te pitam za kraj, da kažeš ljudima kako mogu raditi s tobom. I šta mogu da očekujem raditi sa tobom? Aj, malo mi se tu ispromoviš i ispričaj. Ja, da, da. Da krenemo se, radimo se ja za te stvari malo. Moramo da radimo s obzirom magi, samo promocija je najvažnija promocija. Ali ja se vodim time da ono, usta do usta, ne tako je, da, preporuka da, nešto, ne bi da rezultati govore o svima. Tako je, apsolutno. Ja se na primjer time vodim. pa ništa mogu da se jave na Instagram profilu i tu dobio sam informacije za broj telefona, mogu i na Viberu da se jave, putem maila.
dati sve te podatke ako ti misliš. Treba, da. Tako da može se raditi i uživo i online. Da, ima to istražno. Ljudi koji prosto nisu odavde. Da, tako da. Da, može se raditi uživo i online. Svakako, svakom klijentu gledam da se posveti maksimalno. Apsolutno, sada ću vam se posvetiti maksimalno, to se vidi. Bukvalno po njenim storijim objavama svi, znači da se vidi ta posvećenost neopisiva. Tako da, meni je jako drago što si pristala da pričam o ovoj temi, jer sam smatram da si osoba koja dosta je rekla korisnih stvari. I nadam se da ćemo pričati još o tako nekim temama koje mogu da budu zajedničke. Da, da, ja se definitivno radujem, mislim da ovo otvara jako puno vrata i kažem, jedino nisam na nešto oko čega sam ja vrlo strastvena i kao generalno, ali i zbog moje struke i zbog tog diplomskog rada, generalno kao baš puno istraživanja je otišlo u sve to. Tako da, vrlo jedna važna i sveobuhvatna tema, jer to vidimo kako u stvari predstavlja dosta jedan značajan most između tog nekog rada na sebi iznutra i spolja i zapravo jeste važan deo našeg razvoja na svaki mogući način. Ja sam davno čula tu jednu rečenicu i time bih možda onako privela kraju, koja je mene onako ostavila baš utisak na mene, a to je nemojte da dozvolite da vam prođe život, a da ne vidite za šta je vaše tijelo sve sposobno. I to je bilo u kontekstu treninga, ali ja sam nedavno razmišljala, sad bez produbljivanja dalje, da razmišljala sam o jednoj stvari, o tome kako moje telo je zamišljeno da izgleda. U smislu, kada ja ne bih otežavala svom telo, kada bih ga optimalno hranila, pokretala, odmarala i tako dalje, kako bi moje telo zapravo izgledalo. I mislim da to je jedna onako baš super tema za razmišljanje i za pristupanje na taj način, ok, kada bih zaista dala najbolje svom telu, kako bi to telo izgledalo, funkcionisalo, kako bi se o njemu osjećalo. Tako da mislim da ovo je važno da se usmerimo na taj način razmišljanja i da se zaista potrudimo i da kroz ishranu i kroz pokretanje tela, odmor, sve o čemu smo pričali, zaista pružimo svom telu najbolje. Hvala vam što ste gledali, nadam se da ćemo imati priliku da još ovako nekih lepih tema obradimo. Dakle, Sara vam je u Pančevu, vi koji ste u Kolinu, koji niste, možete ovdje da se javite online. Mi ćemo dobro koji nismo da se javimo online, nego ćemo mi da dođemo. Tako da, slobodno kontaktirajte sa vama, preću sve informacije u opisu videa. Ja to pozivam da dođete ovdje, što kažem da je prelepo, tako da možete šta je to da ne dođete uživo. Dobro, došli ste. Da, tako da, sva dodatna pitanja, komentari, izvolite, pišite, radujem se čujem vaše utiske i šta su ono što bili neki najveći uvidi sa ovog videa. Zato pozdravljamo vas i vidimo se nekom narednom prilikom. Ćao. I hvala Nikoli koji je za kulisu.